Здраво, другари! Здраво! Добре дошли на нова епизод от Тока Бока! Нека нова епизод да почнем! Деца, ще кажа се да се мало поиграте, пре него што мама и тата закажу... Шта, преглед? Не, бијоскоп! Стварно, јеј! Да. Идемо да се припремимо, бато! Хајде! Ja te čekam! Ajde, gledamo Grinch! Da, može. Ok, ajde sad nazovemo. Trrrr! Trrrr! Ho, ho, ho! Dobar Halo. Dan! Je li ovo, Deda Mraz služba? Kakva služba? Ovo je pravi Deda Mraz! Savršeno! Hvala vam, Dede Mraze. Imamo jedno pitanje. Da li bi mogli da dođete da obradujete našu decu ovde? Naravno, moja adresa je Toka Boka ulica 25, stan broj 18. To jest, vidjet ćete veliku vilu. Mogu misliti da neću ozbiljne poklone. Hvala vam, Dede Mraze. Samo da pitam, da li imate kamere kućnog ljubimca ili alarm, tako nešto? Ništa od toga. Aha, ako su nešto uključeno, ne znam zašto, možda nam se nam je instalirano, samo ukucajte broj 555. Tri petice, ok? Ho, ho, ho! Može! Hvala vam. I ključeve. Ključ se nalazi ispod otvirača, razumete? Dolazimo, znači idemo sad u bioskop, vraćamo se u 8 sati, znači za 3 sata, ok? Ha ha! Dolazim! Doviđenja! Ok, deco! De, idemo! I vreme za polazak! Ostavite te čaše, molim vas. Okej. Of, jednom ste vi već koristili, znate što to znači? Nova. Mhm. Eći ćemo posle u Ikeo da kupimo nove stvari. Dobro, kada ćemo se vratiti? Za koliko? Za 3 sata. A, dobro. Hajde, idemo. Lepu vilu. Našao sam ključ ispod otvirača. Okej, pare za mene. I još? I još? A sigurno oni za mene, ali kao bi mi drugo ostavili? Ostavili smo ovo. Ja sam donio neke svoje stare stvari koje mrzim. Znači, evo neke, imam predmete koje sam od uvek mrzila i nikad neću da ih vidim u životu opet. Znači, ovo fizika. Hemija. Biologija. Ovo je moja teniska loptica. Biologija. I likovna. Istorija. Likovna, oj bože, kako ne znam da čitam. Okej, sad ćemo sve ovdje lepo da ubacimo. Stavit ćemo to tu. Imamo igračke. Ovo će super da posluži za Rachelinu novu bibicu. To ćemo mi da ukrademo. Ne, zapakovat ćemo. Ne, nisam takav, već sam uzeo pare. Da ih pare ćete sve da sve što da kupim. Sram je bilo. Savršeno. Ok, ove pare ćemo da stavimo u moju korpu. Igračke ćemo da spakujemo, zašto ne? Balance joy. Ok. Kako je dobar biti posao kad si Deda Mraz? Ali moram da čekam da meni Deda Mraz neki dođe. Ali neka deca stvarno ne zaslužuju da dođe Deda Mraz. Pa ovi veliki ljudi, bogati, im sve poplaće. Okej. Neko ostavio kafu. Njom. A šta je ovo? O, čaša free. Može. Ovo. I čokolade. I ova čaša. Kućica, savršen. Je li ima dve? Ima dve. Ovo ćemo da stavimo unutra. Ne, poješćemo. Koga šiša? Poješćemo, tako je. Brzo, lako. I ovo stavimo ovde. Piece of cake. Ok, šta imamo?
100%, niko neće to primetiti. Onako su bogati, šta bre, kupuju svaki dan nove posuđe. Okej, okay, vreme je, uf, moram u WC. Okej, okay. Uf, dobro. Okej, okay. Sad ćemo da preremo zube sa 3 kila paste da mi lepo miriše dah. Jel nikad nećeš znati kad ti neće biti potrebno toliko paste? Usput se češljamo, ja nam se može. Of, zašto ova četkica neće da prestane? Of, bacit ćemo samo već u šolje, pa ako napravi neki problem, nisam ja kriv. Of, malo sad da se odmorim. Dva sata i 55 minuta kasnije. O ne, za 5 minuta dolaze. Brzo, brzo. Trč, trč, trč. Niko neće marti ako im uzmem grejalicu. Ne. Ništa se tu ne vidi. Nije ova lampa. A možda i Jelka? Da, i Jelku ćemo. E tako. I, ali ipak, mi smo dobri ljudi, pa ćemo da im stavimo neku malecnu. Da, to je nam, to je dobro. Tako, evo ovo malo, savršeno. Kako sam ja pametan čovjek. Ajde, beži. Čekaj, moram da ostavim neki trag, da znaju da sam bio ovde. Evo ova čarapu ćemo skinuti i bacit ćemo, ups, neću je zapalim. E tako, da sam razbacao. Ništa se ovde ne primeti. Oduh ja, brzo, jedna vidim ih. E, deco, kako vam se svidjela? Super je! Gde je naša velika Jelka? Ne znam, ali glej što ova lepa! Wow, i ovde! Deca, hajde idite vi tražite šta je to novo. Drugi, gde su naše pare? Tamo na polici. A možda uzem samo da kupi još neki dodatne? Da. Jako morao da proda, verovatno. Wow, pa da vidi ovo. Wow. Mama, gle, pokloni. Hajde, krenite da otvarate. Otvori ovaj. Okej. Ovo je naše već. Možda je duplikat. Dobro, ovo je novo. Moj red. Mama, dobila sam golf lopticu. A, to je čudo. Šta je ovo? Fizika. Na! Ovo je isto naše. Molim, mama, šta je ovo? Bejzbol loptica. Šta je ovo? Ovo je likovno i muzičko. Fuj! Biologija, ne! Šta je ovo? Zašto knjige? Mama, rekla sam da idem razu, da hoću da dobijem kucu, pravu. Hoću iPhone 14. Mama, šta je ovo? Mama, šta je ovo? Neću ovo. Deca, verovatno je to samo stela da se šali. Možete da vam skuvam nešto, hoćete? Da. Hajde, sad ću da vam skuvam nešto. Gdje je naš šestajg? A da, dragi, idi u kupovinu, moraš da kupiš šestajg. Deca? Da? A da nam raznam je malo, možda igrići na stvari, nemamo ništa. O, super! Šta kažete da vi odete gore u vaše sobe? Mama, šta je u redu? A dobro, šta god. Dragi, on nas je opljačkao! Nemoguće. Pogledaj bre, sve je dao njihove stvari, ukrao nam je dve gigantske jelke koje možda proda za 5000 dinara i uzeo nam je 20 miliona dolara. Dinara, isti djavo. Ali on je svašta uradio. Mislim, nikada nećemo vratiti pare, mislim, bogati smo pa smo bogati. Ali što je nije u redu, moram da zovem službu. Draga, stvarno ćeš da zoveš policiju i reći ćeš da ti da mraz pokrao. To malo glupo zvuči. Šta ćemo da radim? Ne možemo da ga tužimo. Proklati, Deda Mrazevi!
Igra karakter je bilo sve za danas, samo vas zalakite, vidite su, kajnaška, i trenite vam zvonce pod, ako želite vidite još neke ovakve epizode, tako da ćao! Ćao! Ding dong! Uf, ko sad to? Ta-pa-ta! Ja sam pomoćnik tim razreda, došao sam sa Severnog pola, mogu da vidim dečaka i devojčicu. Dobro, možete. Čekaj, šta? Ko je to? Ja sam Sneškić. Deco, dođite vamo! Mama, ko je to? Ja sam, izvinjavam se, ali Deda Mraz nije mogao da dođe. Jako nam je žao i zato vam donosimo ovaj rani poklon. Kuca za vas. I dao sam ovu kapicu. Hvala, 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 hvala! Ako smijem da pitam, ja sam ovdje bio već jednom. Zašto, gdje su vaše pare, gdje su vaše esce, gdje je vaša hrana? Vidim u neredu kako su ovo igračke, pa ja nisam ovdje bio ranije. Dođite na samo da kažemo. Poslali smo nekog Deda Mraza koji nam je pokrao sve živo. A ne brinite, mi imamo od Deda Mraza službe, možete da mi pokažete broj telefona? Da, evo ga. Drrrr. Ovaj... Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ovaj kontakt je sada blokiran. Kao što znate, i zdravo. Ja sam Fake Deda Mraz. Vidimo se na svetu nikad. Bye! Fake Deda Mraz, šta da vam kažem? A ništa, mogu da vam vratim pare za Novu godinu i za Božić ukoliko želite to stavite na Christmas list? Ne. Hoćete, gospodine, nove čarape? Da. Nike? Nike. A vi, gospodine, hoćete esenci kozmatiku? Ako može esenci, ovaj, kak zove, advent kalendar. Ja, no problem. Vidimo se do nove godine. Bye, bye. Dragi, što se upravo desilo? Opet smo deca! Idemo sad opet, moramo da vratimo sve knjige u normalo i ono džubre da sredimo. Ajde, idemo.